Pozdrav ljudi, dobrodošli u uh, novi video. Nakon uh, odlaska Aleksandra Stanojevića, nakon blamaže uh, u derbiju i niza uh, loših rezultata, Aleksandar Stanojević je dan nakon, uh, nakon derbija uh, podnio ostavku koja je, koja je prihvaćena i mislim da je to definitivno najbolje rješenje prije svega za uh, Partizan kao klub, A onda i za njega samog, htio bih samo reći da, s obzirom u situaciju u kakvoj se klub nalazi, on nije donio ono što je možda, možda, možda i mogao, ali isto tako mislim da nije zaslužio sve ono što mu se izdešavalo nakon, nakon same, same utakmice i istorijskog poraza Partizana na 1-a protiv vječitog eh, rivala, što ga naravno ne ne izuzima odgovornosti, međutim dovoljno je glava i lica u Partizanu koja su puno, puno veći problem već godinama uh, u odnosu na ono što je Aleksandar Stanojević, mislim da je njegova najveća greška povratak u Partizan i rad uh, sa uh, takvim, takvim ljudima i u tom smislu uh, mislim da je dobro uh, da je otišao Partizan, uh, je doveo novog trenera, njegovo ime je Savo Milošević, legenda kluba, trener koji je osvojio posljednji trofej sa Partizanom Kup. E, tako da, eto, vidjet ćemo sva šta se priča, priča se o smjeni uprave, o e, promjenama na svim nivoima koje su apsolutno e, neophodne i ja se iskreno nadam i molim e, da će se to i desiti, jer sam dolazak Save sa Miloševića bez e, korijenitih promjena u futbolskom klubu neće nam donijeti apsolutno e, ništa. Mislim da je malo i licemjerno da se eh, oni koji su Gordana Petrića, Igora Duljaja, Aleksandra Stanojevića eh, i sve one koji su radili u posljednje vrijeme sa eh, ovom upravom eh, naziva izdajnicima, a da veliki dio tih navijača eh, sada, uprkos tome što je Vazura i dalje u klubu, Savu naziva herojem i spasiocem eh, Partizana. Naravno da nisam protiv Save, naravno da ima apsolutnu podršku kao i svaki trener Partizana, međutim mislim da je malo licemjerno nekome predbacivati rad sa upravom Partizana, konkretno s Milošem Bazurom, dok se druge amnestira od, od istih stvari. Mislim da je, kažem, licemjerno i bezobrazno i onako bez veze. Savo kao trener, ima ima veliki potencijal što se rada sa mladim igračima tiče međutim mislim da njegova stručnost je uh, ipak u ovom momentu uh, limitirana vjerujem da će on donijeti napredak u odnosu na Aleksandra Stanojevića prije svega u radu sa igračima jer je puno bolji psiholog uh, ono što je bitno za napomenuti takođe on sa sobom dovodi profesora Marka Stojanovića koji će biti kondicioni trener uz Mišu Filipovića koji ostaje dok će analitičar biti Nenad Cvetković i on će zamijeniti Miloša Podunavca, dok profesor Stojanović mijenja Milana Stamatovića. Klub će takođe napustiti pomoćni trener Milan Kuljić, dok će u stručnom štabu Save Miloševića ostati dio ljudi koji je bio u stručnom štabu Aleksandra Stanojevića, to su Bane, Bane Vukašinović, Marko Jovanović, Đorđe Ćetković, analitičar Lazar Tomić i, kao što sam rekao, drugi kondicionni trener Miša, Miša Filipović, koji je dugovječni čak i od Miloša Vazure i Milorada Vučelića, što je onako zanimljivo. Vidjet ćemo šta Savo može i koliko može. Ono što mi se generalno ne sviđa u ovom preuzimanju je to da će Vukašinović voditi ekipu Lučanima. Ne znam da li je to zbog toga jer Savo ima tri vezana poraza protiv Nenada Lolatovića koji je u usponu sa lučanskom mladosti i koji, koji čija ekipa izgleda jako dobro. Mogao bih se čako suditi i reći da su oni favoriti protiv Partizana u toj utakmici i malo mi je nejasno zašto tek od ponedjeljika Savu preuzima ekipu, međutim, vjerujem da on, da on može tu ekipu dovesti u red, nadam se da će vratiti pažnju na neke igrače koji do sada nisu dobijali šansu, prije svega tu mislim na Kanute, a nadam se da će prije svega psihološki uspjeti podići ekipu i mobilizirati ekipu da ona izgleda kao jedan tim, jer mislim na to, nažalost, Aleksandar Sanojević definitivno nije, nije uspio i možda je to negdje bila i neka najveća njegova greška gdje je javno kritikovao igrače, gdje je izlazio na konferencijama sa nekim informacijama i mišljenjima koja možda nije trebao i negdje mu se to vjerovatno obilo, obilo i o glavu. I u tom kontekstu mislim da je Savo dobra zamjena, Međutim, opet ću ponoviti po stoti put, bez korijenitih promjena, bez nove uprave, novog upravnog odbora, novog generalnog direktora i predsjednika, mislim da Partizan dolaskom samog Save Miloševića neće napraviti ništa. Takođe je jako važno da su, da li su novi trener Milošević i direktor Ilijev razgovarali o korijenitim promjenama, mi to naravno teško možemo Znati, međutim, u nekim kularima se priča kako je Savo kao sportskom direktoru Ivici Ilijevu, ukoliko ne dođe do generalnih promjena na svim nivoima u futbolskom klubu, da će on podnijeti ostavku, i ako je ta priča tačna, ona sigurno uliva na da bi dvojac Vazura Vučelić uskoro mogli postati bivši, što bi u svakom slučaju donijelo ozbiljan napredak i ozbiljnu ozbiljan potencijal da se ovaj klub vrati tamo gdje pripada, to sigurno neće biti lak posao, međutim sam njihov odlazak donosi nešto pozitivno, ja vjerujem i nadam se dovodi i navijače na tribinu, što će sigurno značiti dosta u borbi sa svime sa čime se susreće futbalski klub Partizan. U svakom slučaju novom treneru Savi Miloševiću želim puno sreće i puno uspjeha, dosta strpljenja i želim mu da što prije dobije ljude koji će stajati iza njega, koji će raditi za dobrobit Partizana i želim mu da što prije vidi leđa kompletnoj upravi futbolskog kluba Partizan, jer njihovim odlaskom i njemu samom na mjestu šefa stručnog štaba će biti puno, puno lakše. Toliko za ovaj video, a mi se vidimo uskoro u idućem videu. Pozdrav.